Jer ovako... Dobro veče. Dobro, malo smo na vreme, u smislu 7 sati, rekli smo onako malo da imamo margine. Ono što je zanimljivo, imamo jednu posebnu gosta sa nama večeras, to je Slobodan Janković. Istoričar, političke nauke su tu po sredi, rade na institutu za političke narodnu politiku i privredu. Jeste. I prosto imamo, da ne kažem, jednu posebnu čast, a to je da se bavimo Runebergom. Ja znam ovde da se i gospodin Topalović isto bavio ozbiljno Runebergom i dosta je pomogao sa nekim materijalima, naročito meni i sa smrt majke Jugovića i sada sa Hasanaginicom. Tako da imamo, da ga ne kažem, i domaće resurse, izvore, odakle možemo da crpimo informacije. U svakom slučaju, ja sam davno negde još, šta je to bila, 2013-14, rekli sam, ja i Jelena pravimo jedan program za Šveđane, daj nam nešto što je srpsko, a švedsko. I ja kažem, nismo preveli Desanku Maksimu, već mislim, ljubavnu poeziju, šta sad im čitamo, imaju svoju ljubavnu poeziju. Prosto sam ostala bez teksta, ne znam šta da im govorim, da im govorim slovo o jeziku, možda nas neće razumeti, Svetog Simeona voli svoj jezik i tako dalje. I ja upucam onako na internetu, rekao srpsko-švedski poezija i izađe Runeberg. I Runeberg, neka organizacija koja je zapravo, Runeberg je preveo otprilike 150, odnosno tačnije 130, u tom prvom izdanju koje se nalazi i u direktnom printu, znači kao kopija, i posle obrađen ceo taj tekst. I kažem, da li je moguće da mi imamo naše lirske i epske pesme koje je Runeberg prevodio 1830. godine i mi tražimo veće postojanje ovde na severu Evrope od toga. Znači, ako imam bilo koji problem na Balkanu sa preispitivanjem identiteta i svega ostalog i raznim revizijama, odjednom imamo čoveka finskog Šveđanina, jer on je rođen u Finskoj, govori švedski, prevodio na švedski, idealan švedski, sa nemačkog, pošto je sa srpskog prevedeno nemački, malo je Gete radio, malo su radile braća Grimm, ali uglavnom je Goci se zove, čovek koji je preveo kao sa originala. I dobili smo taj, kako da kažem, jedno čitavo bogatstvo. Znači, ako je nešto nama, kako da kažem, osnova da se kulturološki definišemo ovde, onda jeste apsolutno Runeberg, gde smo i Slobodan i ja bili svedoci da su srpske epske pesme, i lirske, ali pre svega epske, zapravo ušle u to neko prvobitno stvaranje i njihove današnje himne. Ako je on prevodio 1830. godine i posle toga nastavio da prevodi i napravio taj svoj, ajde kažemo, ep ili tu poeziju, kako se zove, Frank Svora Dikter, neki ime jednog junaka koji ja ne mogu nikako da zapamtim, i njegove songe, to je zapravo jedan njihov ep. Fenrik Stol. Da, Stol, jeste, bravo, Fenrik. Da, Fenrik Stol. Da, aha, Fenrik Stol. U svakom slučaju oni stalno pominju to ime, ja nikako da... Da ga zapamtim, odatle je uzeta njihova himna. Znači, himna današnje Finske je inspirisana našim epskim pesmama, indirektno, ajde tako da kažem. O tome ćemo već malo kasnije govoriti. Ono što bih ja volela, to je da zamolila sam predsednicu kulture, znači, Runeberg je rođen u Jakobstadu. To vam je grad, znači, idete Helsinki je dole, ili Helsingfors, onda dolazite do Vase, koji je recimo sat vremena avionom, i onda još sat i pol vremena kolima idete do Jakobstada. Znači, jedan umeo je prilike neka slična geografska širina, i tu je, ono da ne kažem, nekih 100 km između Švedske i Finske. U svakom slučaju, mislim da je dragoceno da čujemo Mariju Lenu, koju sam ja pre jedno 5-6 godina, pokušavala sam u Švedskoj da napravimo neku varijanticu, da se prosto čuje da mi kroz Runeberga malo ispričamo više o nama. Međutim, Šveđani su ostali gluvi i ne bude mi teško pozovem ženu koju pravi tu Runebergs nedelju i kažem, hoćete vi da čujete srpske epske pesme? Kaže ona, pa
pa evo sad smo završili program, javite se iduće godine. Ja kažem, pa jeste imali neki program? Kaže, nismo. Ja kažem, pa znate zašto to postoji? Kaže, ne znam. Niti je imao ženu Srpkinju, niti je putao u Srbiju, uopšte nam nije jasno zašto je provodio srpske epske, odnosno srpske, ajde, folk visur. Ja kažem, pa dobro, ajte mi da dođemo da vam kažemo kako to izgleda i polako da počnemo razgovor. Evo, taj razgovor traje 5 godina, da bi ove godine se pojavila kao kapsla, zapravo ovaj konflikt kojim se dešava i koji nam se svima dešava, odjednom se pojavilo jako važno pitanje identiteta. I ono što mi pokušamo sve vrijeme da objasnimo kroz naše epske i lirske pesme, kako smo preživeli, odjednom je postalo izuzetno aktuelno gde? U Finjskoj. I prosto ona je rekla, Jelena, molim te dođi, hajmo da pričamo o identitetu, ono što sve vrijeme pričate u suštini, što, čime se ti baviš. Rekao, vidi, ja ću da ti govorim o književnosti, literaturi u tom smislu, ali ne bih uzela ovaj palicu istoričara. I onda sam, tražeći adekvatnu osobu, inače Slobodan Janković je čovjek koji je imao predavanje, ako se sećate, 20 godina bombardovanja u ABF-u, zajedno sa Srđanom Aleksićem, i to po preporuci od strane Miloša Kovića, koji je prvo bio do zamorljen, i on je rekao, Jelena, to nije moja oblast, Slobodanova je to oblast, prosto u istraživačkom smislu. I onda nekako, tražeći rešenje za ovo gostovanje, pa rekao, ajde Slobodane, da li bi ti volao da budeš da pričam o Runebergu, šta ćemo sa tim? Ja sam rekla, ne, ja ću govoriti o Runebergu, a ti ćeš se baviti srpskim identitetom, šta je to što je sačuvalo taj identitet. Hoćemo prvo da čujemo Lenu, da malo osjetite atmosferu. Mi smo se juče vratili iz Finjske i prosto je to jedan, nama bio poseban ovakvi doživlje. Sam vidim da li smo uvjeti. Da, ba, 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 gdje je sad ona, evo je. Da sam Marilena, da sam Rodik. I am head of culture in Jakobstad, Finland. And Jakobstad is the city where our national poet, Ljubav Ludvig Runeberg, was born. And that's why we celebrate a whole week of literature events to honor Johan Ludvig Runeberg each year in February, because Johan Ludvig Runeberg was born the 5th of February. And this week, Slobodan Janković and Jelena Mila has been our guests, and Slobodan and Jelena, ikävänä teitä nyt jo todella paljon. We miss you very much, and we hope that your audience in Stockholm will love you as much as we did. Rynäbergs hälsningar från Jakobstad, Finland. Nyt lähdetään rock, sano hei kameralle, nyt lähdetään metsäretkelle. Ifan kun skukseen nyt yhden rockin. Hei hei! Jeste čuli malo od početka, prosto je imala, žela sam da prosto podeli to nešto, jer prvi put posle svih ovih naših, ne mogu reći pokušaja, ali zaista ozbiljnog rada sa ovom srpskom epskom i lirskom poezijom, ove godine zapravo sada su prvi put rekli da im je, da zapravo prvi put su čuli neku priču o stradanju Srba na način na koji zapravo to do sada nisu znali. Zato što je došao Slobodan i objasnio im, kako da kažem, geopolitički šta se sve tu dešavalo i zašto smo mi tu, gde jesmo, prosto u tom nekom marketinškom smislu. E sad, ovako. Ono što, kako smo mislili da uradimo, mislili smo da napravimo jednu varijantu nekog programa koji smo tamo radili, ukratko naravno, tamo smo radili na švedskom, malo smo bili zamoljeni, možemo malo svetlo ovdje dobijemo možda, pošto neće biti mnogo sada vidja. Koji gasi svetlo? Počeli smo tako što, znate kako, danas su velike revizije istorije, znate i sami, i odjednom je Hasanaginica Bošnjačka balada. Ja ne znam da ste vi to čuli. Ja sam ostala zaprepašćena, i ne samo što je Bošnjačka balada, nego je i naše Goreli iz devojka pisalo o tome. I pritom to nisu srpske epske pesme, nego su to centrala sid-slovenska folk visu. Centralno južnoslovenske folk visu.
ja sam se, pravo da vam kažem, osjetila prilično tužno činjenicom da neko naš, pa sve i da radi na Göteborgskom univerzitetu, sve i da prati profesore koji ih uče, Šveđane i već koje izvore koriste za svoj naučni rad, o tome sam dosta pričala sa Slobodanom, odjednom baš toliko zanemari taj naslov koji jesu srpske epske lirske pesme, a i sam Runeberg je rekao srpske lirske epske pesme. Zato mi je bilo jako važno da počnemo ceo program tamo sa Rundebergovim rečima. Ja ću sad probati na srpskom, naravno, da kažem par rečenica, objasnim kako je Runeberg pisao. Znači, serbijska srpska nacija je zauzela u prošlim vremenima ne jedan tako malo, ne beznačajno mesto među slovenskim stamar, to bi bila plemenima. Vrlo često je se borila i protiv Bizantije, čovjek na Bizu. I da nije se desila rana smrt tadašnjeg cara Stefana Dušana, 1358. čovjek znači navodi, at erövra den grekiska kejsar krunan, znači nastavio dalje i do grčke krune. Neko ko ne razume švedski, da ja pročitam kako je čovjek napisao u originalu, svi razume, onda ću da nastavim na švedskom, često da čujem u originalu kako je to zvučilo. Znači, serbijska našunen intug i furnatidene ike ubetidit plac, blanom slaviska stamana. Ganska ofta kämpa da dom segje riktmu Bizans, oblot en fertidi död hindrade saren Stefan Dušan, 1358, at erövra den grekiska kejsar krunan. I 15. århundrade gick Serbiens politiska självständighet under och landet erkänner från den till turkarnas, eller går över till turkarnas överherrskap. Ne priča otomanima, kaže Turci. Begriplig svist kunde därför de lyckliga anlag varmed detta folk av naturen är begåvat icke hinna utveckla sig till den fulländad bildning. Men under olyckorna och förtrycket har denna nation likväl lyckats rädda sina sånger och deras outomliga källa. Och just den omständighet att Serbien icke äger någon annan litteratur än sina sånger ger de samma en särdeles intresse i historikernas och människoforskarnas ögon. Znači, historičari i svi koji se bave pitanjem poštene ljudi na zemlji svakako obraćaju pažnju na Srbe. I sad ono govori kako je od Vuka Karadžića došao do njega. I ono što je meni bilo zanimljivo, to je, mislim da je ovde, jeste, da kaže da je Bibel Holet kao Bibliju prevodio, naravno delove je preskakao u nadi da nije mnogo poremetio sve to, što se mene tiče on je to i čak ulepšao i kaže da je od Getsea preveo, zato što mi često govorimo i naš program se zvao od Getea preko braće Grim do Runeberga i serbijska folkvisur. E sad ovako, pošto ćemo to, pre nego što dam Slobodanu reč, sad ću da čujete malo kako to zvuči. Vi ste verovatno u školi imali obaveznu lektiru, to je jedna generacija koja zna. Ovi mlađi ne znaju, ali će biti dve pesme na našem, tako da ćete čuti. Jer smo ovo radili za Šveđane, odnosno Fince, švedske Fince, tako da čujete malo kako zvuči naša lirska. Sad će lirska, podeljena na ženske lirske ili muške, herojske, epske pesme, onako u načelu. Ovo je lirska. Snöföll nedan på Sankt Görans dagen. Fågeln genomflög ej dessa flingor. Flickan trampar drivan var om foten. Efter henne bärdes bröderskorna. Känner ej i dina fötter vintern? Ej, i mina fötter känns vintern. Vinter känner jag ut i mitt hjärta. Dock från snön ej vinter ej därinne. Vinter där är kommen från min moder, som mig ger och den som jag ej älskar. Osjećate našu lirsku poeziju. Pa ću se to malo skratiti čisto u formi koja može biti zanimljiva. Da, Dombe Šimrande.
Wo du wieder Himmelen, er will du min älskling. Är han på en resa? Sitter han vid bägaren? Är han på en resa, må han resa lyckligt. Sitter han vid bägaren, smakar honom vinet. Älskar han en annan? Må det honom tillges, må av mig det tillges. Gud, dok hinne honom. Ja, znači sve ove pesme imamo i na srpskom, jel? Neki će i prepoznati nešto tu. Onda jedna između njih. Mamma trohet, minns du när vi började att älska? Satt du en gång i min famn, du boda, grät så bitter, sniffade och sa straffe Gud av mina syskontärnor. Var och en som tror en ynglings loften. Ty som himmelen först är klar och härlig, men dock snart är av skimmer överdrages. Så omväxlar gossens trohet även. Kisser han, då ska man bli hans maka. Han har kist, då ska till hösten väntas. Kommer hösten en gång, kommer vinter. Och han friar rent till andra flickor. Det är nästan komiskt. I evo sad malo da čujemo i naše stihove. Djevojka je kraj gore stajala, sva se gora od lica sijala. Djevojka je licu govorila. Davor lice, Davor brigo moja, da ja znade moje bijelo lice, da će tebe star vojno ljubiti. Ja bih išla u goru zelenu, sad bi pelen po gori pobrala, iz pelena bi vodu izvijela, te bi tebe lice umivala. Kad star ljubi, neka mu je gorko. Da ja znade moje bijelo lice, da će tebe mlad ljubit vojno. Ja bih išla u zelenu bašću, svu bi ružu po bašći pobrala, iz ruže bi vodu izvijela, te bi tebe lice umivala. Kad mlad ljubi, neka mu miriše. I još jedno koju ja onako volim, eto čisto da čujemo i na srpskom. Djevojka sedi kraj mora, pak sama sebi govori. Ah, mili Bože i dragi, ima li šta šire od mora? Ima li šta duže od polja? Ima li šta brže od konja? Ima li šta slađe od meda? Ima li šta draže od brata? Govori riba iz vode. Djevojko, luda budalo, šire je nebo od more, duže je more od polja, brže su oči od konja, slađi je šećer od meda, a draži, dragi od brata. Eto, dajem reč Slobodan. Dame i gospodo, braći i sestre, meni je čast da budem sa vama večeras. Vidim puno pehara, to su, pretpostavljam, iz različitih sportova, nekog fudbala. Vidio sam da je ovdje neki karate klub, ne znam da su neki od naših i tu članovi. Moja sestričina je u Italiji i prošle godine je osvojila 4 zlatne i 1 srebrnu medalju na državnom prvenstvu iz plivanja. Tako da drago mi je da naši uvek uspevaju i da postižu velike uspehe. Ova prezentacija će biti na engleskom i zato se izvinjavam, ali prvo mi je rečeno da će možda biti i šveđani pa da bude na engleskom, da bi, a ja švedski ne znam, pa tako ne mogu na tom jeziku da pričam. Tako da kad je Jelena pitala da li ima neko da ne razume, ja ne razumem, ali dobro, čuo sam program i znam koje su pesme u pitanju. E sad, tema, kad sam pričao o identitetu, onda sam razmišljao, pa dobro, ajde prvo da definišemo šta je to identitet i šta je ono što odlikuje naš srpski identitet danas, prvenstveno. A identitet ima jedna druga srpska reč koja kaže istovetnost.
to znači. Kada se pita koji je tvoj identitet, koji je naš identitet, lični, dakle pojedinačni ili grupni, to su trajne karakteristike. Dakle, nešto po čemu se prepozna. I to može da se vidi, da se čuje tako, čujemo jezik, možemo na duhovnom planu da osetimo identitet, kako se neko ponaša, kako zrači, tako, možemo da čujemo i jezik njegov, ili negde u nekim zemljama još uvijek ponošati, negde u Africi, u arapskim zemljama, možemo mi na osnovu toga da utvrdimo identitet. Kada kažemo ovo ponašanje, desi se nekad, možda je ovdje sam čuo, prvi put ime Moman, pa sad da mu kaže Žejka, Momane, šta ti je, pa ne prepoznajem te, misli kako se ponašaš, tako da. Dakle, danas, pogotovo u ovo vreme, pogotovo ovo je za mlade važno, kada se kaže, pa sve može da se proba, sve je relativno, ako kažemo da se mi više prestajemo da budemo ljudi. Pogledajte, ako da bi mi mogli da ovo budemo, da bude svako od nas ličnost, drugi da nas prepoznaju. Prepoznaju nas po nekim istovetnim osobinama, našem identitetu. Da bi zajednica ostala, Englezi kažu community, na osnovu čega? Na osnovu onoga što je zajedničko ili common. Znači, na osnovu nekih zajedničkih osobina koje krase našu zajednicu, u ovom slučaju srpsku zajednicu. I možemo ovo dalje, sad sam već krenuo na tu temu. Da, dobro, možda dalje. Ovo sam Fincima stavio ovaj nešto, na Finsku mislim ovo pitanje, ko sam ja, ko sam pitanje, tako dalje. Dalje. Kao što vidite, Irovski ćeli mi je tu. Ko su, postoje, znači, više istoričara i drugih naučnika koji su se bavili nacionalnim identitetima, pa i narodnim identitetima, i tu je postoje jedna konfuzija, jer narod je mnogo stariji od nacije. Mi znamo na srpskom jeziku za narod. I to je kategorija, dakle, to je nešto što postoji od veka. Najstariji istorijski spisi od Biblije, natpisa na kineskom pismu, dakle, na Bliskom istoku, kineski natpisa poznaju narod i pišu o narodu. Dakle, dalje da se ne zavaraju sa ovim pričama, nacije, to je nastalo posle Francuske revolucije. Ne, mi smo srpski narod, ne znamo što je narod. I ne samo mi, naravno, postoji i drugi narod. E, ovaj Anthony Smith, kada je pisao o vrstama naroda, on je rekao da postoje tri. I Srbe definiše, kao i Jevreje i još nekoliko drugih, kao zavetne narode. Zašto smo mi zavetni narod? Dakle, prvi zavet uspostavlja Sveti Sava. Evo ovde Sveti Sava prikaz. Šta se dešava? Srbi su u tom trenutku, kao i vekovima kasnije, naravno, ali podeljeni, jedan deo su pravoslavni, jedan deo su rimokatolici, Latini su svuda oko nas, zauzeli su Carigrad, 1204. Znači, tu su okolo i na jugu, i na zapadu, i na severu, već Bugari se polako priklanjaju u tom trenutku, kasnije će se vratiti pravoslavlju. I sa šta mi da radimo? Sveti Sava putuje na istok, putuje u Jerusalim, putuje u Nikeju, gde su se sklonili Vizantinci, dobija tako pravo da osnuje našu nacionalnu crkvu, Srpsku pravoslavnu crkvu, i saziva se sabor. I na tom saboru, 1220. godine, on drži slovo o dobroj veri. Pravoslavnoj veri. I tada dajemo zavet Bogu da ćemo biti pravoslavni, da ćemo sačuvati pravoslavnost. To je prvi zavet. Drugi put, kada se ovaj zavet potvrđuje, to je Kosovska bitka. 1389. godine. Samo da ispravim, Runeberg je car, došao je umro 1355. Ali dobro, nije li bitno što je povišao. Trudim se. Kosovska bitka, opet, postojile su bitke sa Turcijom i pre i posle toga. Pa, nismo mi odmah pali, još 80 godina smo se nosili sa Turcijom. Pa i posle, kao vojska bugarska, ratovali smo s njima, narod se stalno bunio, stalno ljudi misle da je prvi srpski ustanak, pa odpada Smederevo, da prvo srpski ustanak ništa. Nije tačno, stalno su Srbi
bunili i ustajali, tražili slobodu. To je pitanje slobode vlade. Ali ovdje u ovom kosovskom zavetu susreću se obmanutile i zavet, zavet za pravu veru, znači za krst časni, krst Hristov, to nije krstaški neki zavet, nego onaj krst na kojem je razapet Isus Hristos i koji predstavlja i vaskrsenje. I konačno, ovaj, sloboda zlatna. Šta se dešava kada 389. dolazi? Znači, bila je ona prva pretnja rimokatolička, ova druga je islamska. I opet Srbi daju zavet. Jer u Kosovskoj bitci, za razliku od Marička, koja je bila 18 godina pre toga i mnogih drugih, naravno, pre posla, koje su bile više borbe za očuvanje države ili da isteramo Turke sa Balkana, kao što je bila Marička, ovdje je bila, kako pesma narodna kaže, i mnogi naše pesme iz tog ciklusa, da je cijel narod se opredelio. Pominje se i sluga Goluba, pa i car Lazar. Dakle, svi živi, sav narod se opredelio. Svestan da će da pođe. Dakle, dakle, ljudi daju ono najviše što imaju. Dakle, svi živi. A to vam je ono iz Evanđelja, tako ko obloži za dušu svoje zbog bližnjeg, od toga nema ništa više. I to je taj naš, ovaj, tada se potvrdio zavet Svetoga Save i zato su Srbi zavetni narod. Ono što se branilo, bilo je taj krst časni i branila se sloboda, koja je u hrišćanskom smislu sloboda da izaberemo, sloboda volje. Zato je sloboda zlata. Ovo sam objašnjavao Fincima, vi to već razumete, gde se mi nalazili da bi malo shvatili gde smo, da smo na mjestu gde se stalno susreću, prvo imamo susret naravno kontinenta, Azija i, Azija i Evropa. Drugo, stalno se prebijaju neke velike sile preko Balkana, samim tim i preko nas. Drugo, imamo, možemo dalje, ali dva slajda, nema potreba, ne prvi. Imamo sljedeći. Baš na Balkanu imamo susret koji se danas dešava širom Evrope, susret više religije. I tek posljednjih 30-ak godina većina Evrope, ovaj, dolazi u situaciju da, ovaj, žive, da se susreću sa mnogo različitih religija. Pre toga uglavnom ogromna većina stanovništva je bila, ili su bili protestanti kao ovi Skandinavci ili rimokatolici, kod nas vekuju, mi imamo stalno, i to baš preko srpskih zemalja, susret i islama, dakle ovo zeleno, pravoslavlja i rimokatolicizma. I zato je stalno ovo naše područje, naravno, trusno. Objašnjavao se njima, vi to također znate, šta je, ovaj, uticalo puno na podele, to je ona šizme ili raskol, tako kada su se odvojili rimokatolici 1054. godine. I ta linija podele ide baš preko naših zemalja. Preko zemalja na kojima žive Srbi. I zato je Drina stalno problem. Zato je samo postojanje Republike Srpske u očima nekih aberacija. Dakle, to ne bi trebalo da postoji. Možemo. Već sam pomenuo islam i kosovsku bitku, sad to sad nema objašnjavao, da li idemo dalje. Ovo je sad isto, idemo na identitet više i na pesmu. E sad, naravno, šta se dešava kada Turci osvajaju naše zemlje? Kakva je bila naša kultura? Naša kultura je bila jedna kultura, iznikla na pravoslavnim temeljima, na, ovaj, vizantijskim, odnosno istočno-romanskim tradicijama. Naravno da je bilo i nekih posebnosti koje su se razvile u literaturi, srednjovekovnoj, u arhitekturi, Moravska, Raška škola i tako dalje. I tad je zanimljivo da, možemo dalje, ovo su samo, tad je zanimljivo da, ovaj, da su naši hteli da idu apsolutno u korak sa najmodernijim tradicijama u kulturnom stvaranju i jedna od njih je bila i štamparija, možemo dalje, ovo naši ljudi znaju. Dakle, Gutenberg štampa, pravi prvu takvu štampariju i, ovaj, štampa Bibliju 1454. ili 55. sad još uvek to nije, ovaj, rešeno,
Ali vrlo brzo, poslednja srpska država, Zeta, pod Crnojevićima počinje da štampa 1494. godine, prve knjige, i uspeli su da štampaju 5 knjiga, to je ono obod Cetinje, i onda su pali i Crnojević. I kada se monasi koji su znali, što su monasi bili nosioci kulture, manastiri su bili ti u kojima se širila pismenost i učila pismenost, onda oni odlaze za Veneciju, jedan deo, drugi deo odlaze ka Vlašu. Tamo su nastali prve srpske štamparije, ali to je već iznad našeg prostora. Šta se dešava na prostoru gdje mi živimo? Ko priča o našem identitetu, o našoj istoriji? Šta mislite? Pa da, njepski pesak. A ko treba je svetski pesak? Gusnari. Gusnari, naravno. Gusnari i crkve, to su dva što kažu savremenim jezikom medijuma, dva medija. Mediji znači one koji posreduju, koji znači prenosi ovaj narod. E, to može biti na tom. Već 1392. počinje da se pravi kult Svetog cara Lazara. Tada je već napisana pohvalna reč caru Lazaru, povijesno slovo. I već tada, kada to slušaju prvi guslari, počinju ispred crkava da guslaju o Kosovu. A pre toga su također pevali. Mi imamo nekoliko sad čovnih pesama prve Kosova. I našao sam podatak da je prvo pomenjanje guslava iz 7. veka. To je vizantijski istoričar Teofila Cimokata iz prve polovine 7. veka. Kaže, ovi Sloveni imaju neki instrument kao citra. Citra, to je gudački instrument. I, a u stvari, to su guslari. I kažu peva i tako dalje. I, znači, mi imamo jednu oralnu, znači, verbalnu kulturu koja se prenosi i čuva, kao što je postalo i kod drugih naroda. Kod nas je opstala duže. Bili smo pod Turcima. Ta klasična kultura kao pisanja je opala. I onda, kao što smo rekli, guslari nastavljaju prenos. Ono što je zanimljivo, recimo, imamo sačuvani pomen guslara na Poljskom dvoru 1415. kaže, dolaze Srbi sa instrumentom, zovu ga gusle, i kaže, pevaju ili pevaju. I to su, znači, imamo preko više od 100 godina Poljaci beleže kako dolaze Srbi i pevaju na guslama. Naravno, imamo u mnogim drugim krajevima pomen naših pesama. Čak na Hvaru su zapisane dve naše pesme u 16. veku, a najstarija zapisana, da imamo tekst, sad čuvam pesme, ako možemo na sledeću. Ovo je najstarija sačuvana naša pesma, u ovom slučaju epska, u formi bugaštice, i ovo je kako je napisao Italijan. Dakle, on je bio katolički sveštenik koji je došao u Napolj na dvor, i tamo su bili naši ratnici koji su 1460. otišli iz Albanije za južnu Italiju. Te godine Đurić Kastriota, ili kako ga zovu Skender Beg, odlazi, vodi albanske vojnike, a Mirko Vojvoda, izvesni, tako je zapisano, vodi Srbi. Su Albani živjeli jedni i drugi. I ovi ti Sloveni Srbi ostaju. I sad ratuju za ovog napuljskog kralja i ove zabeleženo, kaže, igraju krug, igraju kolo, naravno. I pevaju. I sad on ne zna srpski, pa zapisuje latinskim slovima ovako. A to bi na srpskom vidite i sami. Orao se vijaše nad gradom Smederevom, nitko ne ćaše s njime govoriti, nego Janko. Vojvoda govoriti, ovde je Janko Hunjad u pitanju, ili Sibinjenin Janko iz naših pesama. Opisuje se epizode iz 1440. I 8. godine, kad ga je despot Đurđe zatvorio u Smederevo, jer je ovaj bez dozvole krenuo da ratuje s Turcima, onda nema veze što će nama Turci da pale zemlje, da karaju, tako dalje. Dakle, to je naša najstarija pesma, čiji tekst imamo sačuvan. Možemo. Kontinuitet tih motiva do dana današnjeg se vidi, naravno, između ostalog i sa prvim srpskim osnovom. Šta se je dešao? Karađorđe sekretar, Janjić je Đurđić,
je zabeležio kako je Karađorđe, odnosno se zvao Đorđe Petrović, a Turci su ga zvali Crni Đorđe, Karađorđe, ovi crni na Tursku, kako je on krenuo u borbu protiv Turaka. Bio je momak i čuvao svinje. I zaspo po drvetu. I sanja, kako on kaže, studeničkog kralja. Je li bio neko od vas u manastiru Studenica? Bio je gospodin Topalović. Nadam se da ćete posjetiti ovaj zaista prelep manastir. I tamo su prikazani Sveti Simeon i Stefan Nemanja, otac Svetog Save, Sveti Stefan Prvovenčani i Sveti Save. Znači, pretpostavimo da misli na Svetog Simeona, mada možda i na Stefana Prvovenčana, nije ni bitno, njega Sanja i Svetog Arhangela Gavrila, Gavrila glasnika Božje koji se javlja i Bogorodici i tako dalje. I oni mu kažu, slušaj, vreme je, ustaj, bori se za slobodu. Oslobađaj zemlje od Turaka. I on ustaje i vidi baš nekog Turčina kako mu ubija svin. I prvo njega stati za glavu. I onda polako kreće, opredeljuje se za borbu i naravno onda će da povede i prvi srpski ustanak. Kult Miloša Obilića. Već krajem 14. veka pominju različiti istoričari hronike viteza koji je ubio turskog cara, Miloš Obilić. A kada je pokrenut ustanak 1804. vidite, posle samo 3 godine u Hilandaru naslikana je freska po uzoru na svete ratnike, svetoga Đorđa, Dimitrija i tako dalje, freska svetoga Miloša Obilića, svetog ratnika. Već smo rekli, pominjali smo Runeberga, naravno kad govorimo o prvom svetskom ustanku, tu je i Vuk Karadžić, koji zauzima različite položaje, on ne može da se bori, naravno, pošto mu je jedna noga blokirana. I onda on ide, bavi se, radi na careni, radi kao sekretar, piše pisme i tako dalje, i beleži pesme. I on odlazi vremenom u Beč i onda tamo čuje za Nemce, čuje za Hetlera i Jagellonga i za njihovu ideju da se reformiše nemačko pismo, to je ono što smo učili u školi, po modelu jedan glas i jedna reč. Ono što nam nisu govorili u školi, to je da je generalno Austrijsko carstvo htelo da napravi književne standarde za narode koji žive u carstvu. I dali su da se napravi za 10 naroda samih, između ostalog i za Srbiju. Taj posao je određivo Vuk Karadžić zajedno sa carskim cenzorom Kopitar. I Vuk je verovao da će u stvari jezik postati novo određenje naroda. Da ćemo mi na osnovu jezika imati identitet. A kad čas je za voda zlatna, da su oni za prošlost. I sad ja vas pitam danas šta je prevladao, je li prevladao jezik ili ovaj stari obrazac kao određenje srpskog naroda? Vidimo šta kažu mladi. Stari obrazac, kažu. Šta je danas? Šta se desilo sa jezikom? Krenuli su ga. I evo baš tu novi sad, ako možemo da pritisnemo, ja sam pokazao njima, možda neki od vas znaju za još jednu zadanicu Crnogorčević, ovo je baš iz Podgorice, ovo je pesma, i tu imamo naravno crkva, krste, tako imamo Svetog Savu, zavet. I naravno kaže pesma sama koja kaže veseli se, dakle, stalno osjećanje to unutrašnje osjećanje slobode. Dakle, to je ono što je pobedilo. Ono što je važno za, što često nam spočitavaju,
drugi, to je, kaže, vi ste se borili za nekakvu veliku Srbiju. I to sam teo da vam kažem, to nisam sad pričao ovaj, Fincima, to sam teo ovaj, da razjasnim sa vama. Dakle, da li smo se nekad u istoriji borili za Srbiju da podnjarmimo neke narode? Poljski grof, koji je prvo bio u službi Rusije, onda se odmetnuo, dogovorio sa Englezima, Adam Čartoriski, bio je organizovao pobunu protiv Rusije u Poljskoj i tako dalje, i on sad zaseda malo u Parizu, malo u Londonu i između ostalo hoće da se poveže sa Srbijom. Naravno, što sad da Srbija, što da na Balkanu ne bude jedna brana Rusu, jer Rusi prirodno pa će da dođu na Balkan. I on šalje svog poverljivog čoveka, Františa Kazaka, koji dolazi kod nas i 40. godina i kaže, priča sa Garašaninom, Ilijom Garašaninom i kaže, vidi, imamo jedan plan za vas da napravite jedan Balkanski savez, gde će Srbija da bude ovaj centar, da se vi ujedinite sa Hrvatima ovaj, i sa Bugarima i da ovaj, prosto budete brana ovaj, drugim carstvima, on bi se naravno na Rusiju. I Garašanin gleda sad šta mu je poslao, ovaj, podaje dobro, ajde, zanimljivo, kaže, imat ćete podršku, naravno. Za to, iz Londona, oni razmišljaju, London je daleko i tako dalje, šta ćemo mi sa ovim Hrvatima, i tada je Garašanin pravi načetanje. 1844. godine, to je bio tajni dokument. On je tek posle 60 godina javno ovaj, izložen. Dakle, on se čuo u posebnom sefu. I taj plan je govorio o ujedinjenju srpskog naroda, da se mi ujedinimo kao narod, da oslobodimo teritoriju na kojima živimo i da tek onda, kad to uradimo, eventualno stupimo u savez sa Bugarima i sa drugima koji hoće. Ali da se jasno zna šta je naše, to je onda kasnije knjaz Mihajlo Obrenović, koji je bio jedan od naših najvećih državnika, pa su ga zbog toga ljubili, koji je rekao da bude pravilo tako da je svako gazda u svojoj kući. Nema da sada ovaj, mi komandujemo ovim drugim državima, ne, možda nikad nije bila ideja stvaranja nekakve velike Srbije koja bi odjavila druge narode. Ono što je zanimljivo prosto je, meni neshvatljivo, jeste da se ovo ideje ujedinjenja sa Bugarskom, a Miloš Ković, pomenuo ga Jelena, naš veliki istoričar današnji, kaže da je to ideja, u principu, cijela ideja stvaranja Jugoslavije, da je to ideja broja. Dakle, kada su počeli pojedini državnici se plaše progutećeno carstvo, progutećeno sa Austrija, ali, možda i Rusija, ko zna, ali Austrija je tu, već nabire, i daj da nas bude što više, da se odupremo. To je ideja broja, to je već ovaj, na nižem stupnju, već sumnjaš u svoje snage. E, ta ideja broja se pojavila kod nas, poslednje što sam našao jeste, bio je jedan naš novinar, pa i političar radikalski, uvek je bio uz vlast 30. godina prošlog veka, i on je napisao svoje memoare i dnevnike. I u tim dnevnicima se vidi da naši predsednici vlade, Milan Stojadinović i posle njega isto i ovaj, ministar spoljnih poslova Cincar Marković, govore o planovima ujedinjenja sa Bugarskom. Ono dobro, ništa se upravo nije desilo. Ali to je bila više taj, kažem, ideja broja, više da, da možemo da opstanemo jer se osjećao veliki pritisak Nemačke, a tada, tada i Italije. Ovde je, to sam preskočio, kada govorim o Prvom svetskom ustanku, sam sam htio da pokažem kako i pesma sama, Buna na Dahije, tako govori upravo ova dva motiva. I izdvojio sam ovaj deo, da se vidi ko ustaje, kako knjezovi nisu radikalci, niti su radi Turci iz Jelice, ali je rada sirotinja raja. Dakle, narod običan neće više, ne može više da trpi. I radi se o Božji ugodnici, jer je krc iz zemlje progrela. I opet, zašto? Za krc časni, krc uprljevati, svaki svoje da pokrestane. Znači, opet imamo ova dva motiva.
A protiv čega su to Srbi ustali tako? Ljudi ne znaju kako je izgledalo to nasilje Dakijsko. Šta su radili te Dakije? Oni su išli od sela do sela, onda izaberu u svakom selu najljepšu grupu, da vam bude sa tim Dakijom prije noći. A ostale da gore, njegov ostatak njegovih pomaka. I da ih prate do sledećeg sela, pa tamo isto. Naravno, ljudi to nisu mogli da trpe. I zato izbija prvi srpski sneg. Naravno, bilo ih je i ranije, kažem, ali sada pričamo konkretno o ovom. A ovde, to sam pokazivao sad Fincima, gde je objavljeno prvi put Vuk Karadžić kad objavljuje prvo slaveno-serbsku pesnaricu 1814. Na sledećem se vidi, možemo sledeći, kako je izgledalo, recimo, pismo pre Vuka i posle Vuka. Pre Vuka, u stvari, je bilo nekoliko verzija ćirilice, nije postoji stampa. I ovo je jedna od njih, 1794. I sad vidite ovo 1814. Već možete da vidite da su slova promenjena. Još nije ovo jezik koji je kasnije postao standard. Sam Vuk je u toku menjao i 20-ih je opet malo promenio i došao do ove sadašnje varijante srpskog jezika. A ovo sam samo stavio neku anegdotu, Vukovu, koju su prilično duhovite. Možete da pročitate to. Kaže, nijednoj mladoj i lijepoj ženi ne kažu da je ještice, nego sve babak. E, dobro, možemo ovo vidjeti. Da bi pokazao značaj srpske kulture, a to je važno svima nama, naravno, da shvatimo, koliko smo bili cenjeni i koliko smo stalno u centru pažnje, što ne kažem da je uvek dobro za nas. To je da su te pesme koje je Vuk napisao i počeo da prevodi, pa su i prevodili i drugi, kojih je sve u Evropi prevodio. Pogledajte, to su imena, najpoznatije književne imena 19. veka Evrope. Pa čak i istoričar, Leopold von Ranke. Tu je Goethe, tu je Puškin, Jakob Grimm, jedan od dvojice braće Grimm, naravno. Francuzi, Mérimée, Lamartine i tako dalje. Dakle, zaista jedna elita književna tadašnjeg vremena se oduševljava srpskim pesmama. I herojskim, ili muškim, kako kaže, to su epske, i ženskim, kako je Vuk definisao, odnosno lirske, gde se osjećaju. A kako su oni znali jezik i kako su mogli da prevode, nisu to znali jezik? Nisu, kada su čuli, na primer, jedni propitar je znao i sad prevede par pesama. I onda čita Ranke, kaže, jo, ovo je fantastično, ja moram da naučim srpski, da krenu da učim. Tako isto i ostali, Puškin. Ovo je Runeberg Finac, on nije znao srpski, ali on je sa Nemačkog čitao. Naravno, mnogi od njih su prevodili sa Nemačkog. Dakle, bio je važan taj prvo nemački prevod. Puškin je već mogao mnogo lakše da razume, naravno. Ali većina, znači neki od njih smo naučili srpski, kao što su Goethe i Ranke, a neki su prevodili sa Nemačkog. To je sam kraj. Dobro, naravno, ono što nisam teo da pričam sad, da odlazim dalje, da ne bi bilo dugo predavanje, ovi motivi naši i ova borba ponavljaju se i u Prvom svetskom ratu, u Balkanskim ratovima, naravno, koji su bili vođeni za staru ideju ujedinjenja i oslobođenja, a i Drugi svetski rat isto tako. Oba su rata tragična, na različite načine, po svojim posljedicama. A ono što je zanimljivo, naravno, nisu postali samo ovi motivi. Kroz istoriju su se javljali različiti, kao što je Vuk pominio jezik, tako recimo Gavrilo Princip i Malobosanci, osim na gusle i na našu tradiciju. Oni su se pozivali i na tada savremene različite strujanja iz Italije i Francuske, to se zvalo romantičarski nacionalizam. Dakle, oni su se inspirisali i tim idejama i inspirišući se tim idejama, ne samo oni, nego i pre njih u 19. veku, bilo je mnogih koji su tako usvajali i različite načine delovanja, pa i polutajnog, tajnog kroz masonske lože, gde su to shvatali kao način
prosvećivanje i tako dalje. Prosto tada su tako mislili da bi ljudi. Eto, toliko, ja se nadam da sam vam približio, da ne dužim mnogo, koji su izvori, stalni izvori kojima se napajamo, i uzori srpskog identiteta i rodoljublja. Hvala. E sad ovako, nismo to završili sa Šveđanom, napravili smo jednu pauzu u predavanju. Želili smo da im damo, kako smo rekli, prvu smoke, da osete malo i našu epsku poeziju. Jer lirika nam je lepa, poklapa se sa njihovom lirikom, oni su isto pričali o prirodi, devojkama, zaljubljenosti, ostavljenosti itd. Ali ono što oni sasvim izvesno nemaju i što su učili od nas je naša epska pesma. I onda mi nije bilo teško da uzmem onu koju je profesor Topalović mi dao još kad je bio, ja mislim, vladika. Jes, gospodin Baklavić, bravo. Dobila sam jednu onako malu fotografijicu od gospodina Topalovića sa iskljenim, kaže, ajde Jelena, učite, a on je fotografisao. Ja prosto nisam mogla pročitati, pa sam posle prekucavala i tako dalje. Naravno, to sam pročitala njima na švedskom, odlično je preveo, ali mislim da je glupo da čitam na švedskom Smrt majke Jugovića, nego da mi to čujemo u nekom izvornom, na našem domaćem jedinom. Da, srpsko. Mili Bože čuda velikoga, kad se sleže na Kosovu vojska, u toj vojsci 9 Jugovića i 10 stari Juže Bogdane. Boga moli Jugovića majka, da joj Bog da oči sokolove i bijela krila labudova, da odleti na Kosovo ravno i da vidi 9 Jugovića i 10 stari Juga Bogdana. Što molila? Boga domolila. Bog joj dao oči sokolove i bijela krila labudova. Ona leti na Kosovo ravno, mrtvih nađe 9 Jugovića i 10 starijeg Bogdana. I višenje ih 9 bojnih koplja, na kopljima 9 sokolova, oko koplja 9 dobrih konja, a pred njih 9 ljutih lava, tad zavrišta 9 dobrih konja, tad zalaja 9 ljutih laja i zaklita 9 sokolova. I tu majka tvrda srca bila i od srca suze ne pustila. Već uzima 9 dobrih konja i uzima 9 ljutih lava i uzima 9 sokolova, pa se vrati u dvoru bijelome. Daleko je snahe ugledale, malo bliže pred nju i šetale. Zakukalo 9 udovica, zaplakalo 9 sirotica, zavrištalo 9 dobrih konja, zalajalo 9 ljutih lava, zakliktalo 9 sokolova. I tu majka tvrda srca bila. I od srca suze ne pustila. Kad bilo noći u ponoći, al zavrišta Damjanov zelen. Pita majka Damjanove ljube. Snahu moja, ljubo Damjanova, što nam vrišti Damjanov zelenko? Ali gladan pšenice bijelice ili žedan bode se zvečana? Progovara ljuba Damjanova. Svekrvice, majko Damjanova, niti je gladan pšenice bijelice, niti je žedan vode sa zvečana, već je njega Damjan naučio da po noću sitnu zob zobati, od ponoći na drum putovati. Pa kod žali svoga gospodara što ga nije na sebi donio. I tu majka tvrda srca bila. I od srca suze ne pustila. Kad ujutru dana procvanuo, ali lete 2 vrana gavrana, krvava im krila do ramena, na kljunove bijelom pena trgla,
Oni nose ruku od junaka i na ruci burma pozlačena. Bacaju krioce majci. Uze ruku Jugovića majka. Okretala, prevrtala s njome. Pa dozivlja Ljubu Damjanovu. Snaho moja, Ljubo Damjanova, je poznala čije je ovo ruka? Progovara Ljuba Damjanova, svekrvice, majko Damjanova, ovo je ruka našega Damjana. Jera Burmu ja poznaje, majko Burma, sa mnom na vjenčanju bila. Uze majka ruku Damjanovu, okretala, prevrtala s njome, pak je ruci tiho bjesedila. Moja ruko, zelena jabuka, gdje si rasla, gdje li si ustrgnuta? A rasla si na kriocu momu, ustrgnuta na Kosovu ravno. A tu majka odoljet ne mogla, prekučuje srce od žalosti za svojih 9 Jugovića i 10 stariju Bogdan. Čitam zapravo naš prevod, jer se nisam njime mnogo bavila, preskočuje po nešto. Zapravo, vjerojatno je prevao ono što je znao da prevede, ono što nije je govorio. Da, Fincima nije bilo dobro posle ove pesme. Mislim da sam da čak jače govorila na finskom, nego sad na srpskom, to je sad teško kazati, ali zaista im nije bilo lako i nekako sam pokušala da im kažem da je ovo praktično naša istinita istorija, da ne kažem događaj se desio, to im je bilo još teže i da su zapravo Finci mnogo bliži nama na neki način od Šveđana u tom smislu što su oni mnogo više propatili od samih Šveđana, tako da mogu lakše da se poistovete sa tragedijom srpskog naroda u odnosu na tragediju poredeći sa sobstvenom tragedijom, sobstvenim... Kako ste rekli? Dobro, on je na drugoj plati. On je na drugoj platnoj listi, on tu ne... On predstavlja elitu. Da. Tako da, tako smo otprilike negdje završili, zapravo sam Slobodan je završio i ostavili smo slobodno za pitanja. Naravno, pošto nam je zaista posebna čast da nam je Slobodan ovde, moram reći da je Slobodan sam izrazio želju da ima jedno predavanje. Mi smo se obratili Savezu Srba, kao i mnogo puta pre toga nismo našli nikakvo odaziv, jer prosto Savezu Srba ima neka važnija posla nego da se bavi između ostalog našom kulturom. To je prosto pomalo tragično, ali nećemo odustati u borbi jer nam samo to ostaje. Tako da svi oni koji nisu članovi Solne, molim da se prijave ovdje, okupljamo članove za udruženje kulturnih i prosvetnih radnika. Hoćemo da nas bude što više, da imamo što više glasova na Savezu Srba, na godišnjoj skupštini Saveza Srba, da prosto menjamo stvari što se tiče kulture. Jer ako nam je kultura samo folklor, onda je folklor folklor, a kultura kultura. S punim poštovanjem folklora, mislim da se razumemo. Tako da smo imali sad priliku zaista da čujemo na posebno predavanje, onako, kako da kažemo, opšte, po jednom pregledu, onako opšti, koji je vrlo zanimljiv, naravno, za ovu vrstu predavanja. Tako da slobodno pitajte i šta Slobodan trenutno radi. Evo ja postavljam prvo pitanje. Prvo čujemo, možda iz publike.
Ako se niko ne javi, onda stoji moje pitanje. Evo, ja imam da postoje pitanje. Srpski jezik se sada zove na BHS jezik, u Švedskoj tako se ne pari biti. Tako na Sonji, ne pari kako ne pravo da je, sad mislim koša, da je nekako tumačen. A moje pitanje je onaj, šta misli Slobodan o tome, onaj, ako je jezik ipak isti, onaj, bar za ovaj strani svijet ovdje gdje mi živimo, šta će biti sa Vukom Karadžićem? Da li će Hrvati, Bosanci i onakvi Crnogorci postaviti pitanje prihvatiti taj rekonstrukciju jezika i uopšte, znači onaj radio da je Vuk Karadžić? Šta će biti sa imenom Vuk Karadžića kod drugih naroda, uzmu Hrvatsku? Pa oni ga naravno ili prećutkuju ili ga predstavljaju kao nekog srpskog šovinista i tako. To je prilika predstava koja se pravi. Da. A Vuk Karadžić i Đura Danječić, naravno. Oni su bili ti koji su, pogotovo Đura kasnije, koji su napravili osnovu, jer kada već pričamo o Hrvatima, oni su Ljudevit Gajer, koji je bio njegov prosvetitelj, on je sam pisao o tome kako je potrebno da se jezik drugačije proširi, da se uzme i štokavski, ali ne može tek tako da se štokavski proglasi za hrvatski, pa onda da se nađe neka međuvarijanta. Oni su prvo pričali o ilirskom jeziku, a onda je napravljen taj dogovor sa Đurom Danečićem, pa i sa Vukom Karadžićem, da se napravi jedan zajednički jezik, koji će se zvati srpski kod nas, kod njih hrvatski, pa može da se ih napiše srpski ili hrvatski, ili hrvatski ili srpski, zašto? Njima je bilo potrebno kako će da uzmu dubrovačku književnost, koja je na štokavsku. Kako će opet neke druge da uzmu, vidjeli smo kasnije. I onda, hajde da proglasimo da je zajednički jezik, a onda je to vremenom postalo kod njih samo hrvatski. Eto, tako je to. Tako je urađeno. Pa kao što pričaju Nikoli Tesli, koji je čovek, se oduševljavao, on je spavao pored sebe i imao srpske epske pesme, sliku Marka Kraljevića, otac mu je bio sveštenik, pisao o srpskom rodu, tražio da mu na sahrani se svira Marš na Drinu, mislim, šta sad da pričam, a onda danas kažu ne, on je Hrvat, zašto? Jer je rođen u Hrvatskoj, pa to kao neko rođen sad u Švedskoj Srbiji, on je Šveđanin, a nije Srbin. Jeste švedski državljan, to je drugo. A zamislite da se tu malo i matica ovako, matica bio slabe ruke i prosto ne drži toliko do svog idebra, ne drži nekako nazad. Jer meni je sježe, ja sam Crne Gore i znači doživjela sam svo to preimenovanje, najslabije rečeno jezika, mislim, prepušteni smo bili sami sebi. Osjećali smo se sami tamo. Znači, to je bilo, zvaničan stav je bio ne miješati se u unutrašnju politiku druge zemlje. Mislim, tako je i sa Nikolom Teslom, tako je. Da, i sa Nikolom Teslom, znači, bitim za kulturu. Pa dobro. Za kulturu. Mislim, nedostaje taj glas, znači, ta odbrana. Da. Dobro, sa Teslom je bilo drugačije. On nije imao gde da se obrazuje i da ima pristup nečemu na osnovu čega će praviti svoje izume, dakle nekoj tehnici i tehnologiji, nego u Americi. Dakle, on je gledao gde toga najviše ima, čovjek je i bio posvećen nauci. Dakle, to je jedna druga stvar. Prosto u Srbiji tada nije imao dovoljno materijala sa kojim bi radio fizički. Nije imao uslove da napravi to što je napravio. A što se tiče danas, sad da vam kažem, mi moramo da shvatimo da smo mi u suštini koji je jednu vrstu okupacija. Sama Srbija je jednu vrstu okupacija. I onda nije lako delovati. Ali već sama svijest o tome je mnogo važna, jer onda znaš u kakvoj si situaciji i kako da se postaviš. Kad je Srbija pod okupacijom, onda mnogo manje može da vodi računa i o srpskoj kulturi u Crnoj Gori. Sve je ono, mislim, korijen srpske
Jeste, pa pazite, srpskih država je bilo više kroz istoriju. Srbija je najveća, ali naravno da je bilo i drugih i to središte se ovaj, premeštalo vremenom, ali ovaj, prosto, kažem, zašto? Ja bih sam volao više da smo aktivni. Da, ovaj, otvoreno su, mislim da od 2010. kad je otvorena ovaj, matica u Crne Gori, srpsko kulturno predstavništvo, tako nešto, 2010. Je, pa je bio i srpski kanal, tako ne znam da li još uvijek ima, srpska televizija, tako. Da li bi moglo više, sigurno da bi moglo. Sigurno da bi moglo, ali, nažalost, ne određujem ja kadrove, šta da vam kažem. Da, ne, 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 Nikolu Svensku hoće da prisvoje Hrvati, a mi, znači, ništa bitno, ništa snažno, dodatno po tom pitanju Šumljeti, mi, pridobio bi Šumljeti, recimo, u svijetu, 90% ljudi zna za marku automobila Tesla i zna za nekoga, za nekog Tesla, i zna da je Srbin, i zna da je najizmeću u studiju. Da. Da mi je u svijetu je znan. Ha, dobro, ovaj, mnogi tačno. Sve Srbisa najedisa. Da, verovatno većina ne zna. Ali nije to da kukamo, da kad kažemo da oni su to radili. Samo konstatujem, nije to da nema što da kukamo. Na nama je da radimo što je danas. Treba raditi više, to je tačno. Ali ima jedna stvar, na primjer, ja se sjećam, kad sam bio student, ja sam imao zabludu i pa ovi naši Milošević i ostali, pa ne rade ništa, ne razumeju na, kako se radi diplomatija, kako se promoviše kultura, kako se nastupa, pristupa savremenim tehnologijama i širenju vesti i tako dalje, informacija. Međutim, to nije tako. Onda sam vremenom upoznao ljude i znam konkretne ljude koji su tada pričali sa novinarima iz celog sveta. Svaki dan se pravile konferencije za štampu, u Parizu i drugde, razgovaralo se. Ali prosto to što je bilo rečeno, pa čak i napisano, nije moglo da bude objavljeno. Prošlog leta upoznam jednu našu novinarku iz Berlina. Mislim iz Berlina, iz Beograda, ali živi u Berlinu već sad, čini mi se, 15 godina. I onda ona priča, desilo se spontano, ja sam sišao da sačekam kuma i drugara, a ona je sedela sa par prijateljica i priča glasno. Kaže, ja se izvinjavam, pričate glasno da ne bude da slušam. Kaže, ma ne, slobodno slušaj. I ona je kod nas bila dopisnica nemačkih novina, otišla tamo da radi u Berlin za nemačke novine i mislila, ja, divota, sloboda, demokratija i tako da. I onda ona sama priča događaj koji se desio prošle godine u samom Berlinu. Njen kolega, baš Nemac, napisao. Doneo redakciju i urednik je samo... Mislim, doneo nije dosta doneo u papiru, doneo u digitalnoj formi, naravno, ali ovo je samo to obrisao i rekao, ovo ne možemo da objavimo. Tako da, vi prosto ne možete, ako je nešto zabranjeno da se čuje, ali vi treba, naravno, da radite sve što možete, pogotovo danas kad imamo internet, mnogo je lakše. Slažem se. I to treba i na više jezika raditi. Kaže se, naravno, da to treba da se radi. Naravno, ima ljudi koji bi to radili, samo treba da se odvoje i sredstvo, slažem se. Pa, pazite, šta je naša, mi imamo jednu karakteristiku takođe često, a to je da se stalno, svako je najpametniji i iz toga što je svako najpametniji, onda smo stalno u sukobu. Tako, nesložni smo, prosto to nas karakteriše. I iz te neslage onda imamo, recimo, u stranim zemljama puno udruženja koje su često nekada u zavodu, umjesto da sarađuju. Zamislite svi da samo malo se povučemo, dobro, okay. Možda jesam je upravo, ti misli, ali čekaj, šta nam je zajedničko, daj da se borimo za ono što nam je bitno. Daj da se borimo da se prvo ovde čuje o nama. Ono što je dobro, istorijski, tačno i pozitivno. Hajde da se borimo sa ovu decu, da znaju ko su i šta su. Da pričaju srpski jezik. Ne samo nedeljom i tako dalje, nego zaista da ga pričaju između sebe, pa ajde da vidimo da se pišu. Postoje i projekti, evo baš mi je pisao prijatelj iz Japana, da mu napišem preporuku, to ću večeras kad se vratim da završim i da mu pošaljem. Živi u Kjotu i on tamo organizuje časove srpskog jezika i ima društvo srpsko-japansko i javlja se na te konkurse, nekad i dobije sluškom.
Naravno, tu bi trebalo da bude dobra saradnja i sa ambasadom, da i ambasada preporuči ono što vi hoćete da uradite, da dobijete iz matice, da dobijete od Ministarstva spoljnih poslova, Uprave za dijasporu, od Ministarstva kulture, da dobijete i vi sredstva za ono što radite. Morate ste poslao večeras to, zato to je konkurs završava 15. Da, zato kažem večeras ovaj šalj. Jeste, eto, vi znate. Ja sam poslao. E, pa dobro. Ne u Japanu. Ne u Japanu. Možete preko Japanu. Jasne, jasne. Izvolite, evo, imamo pitanje. To je njihov konkurs. Aha, aha, izvolite. I vazir predmeta crnogorsko-srpsko-bosansko-hrvatski jezik, gdje se zabranjuje se priča da se pišu pismeni zadaci na srpsko, ukoliko ne pričaju na časovima epravicu. Znači, ne smiju da pišu pismeni zadatak na srpskom jeziku, da pišu epravske riječi. I što se tiče toga da smo mi svi isti narod, crnogorci to pomoćno ne prihvataju, zato što postoje dijelovi, bar što se tiče Podgorice, u dijelovi grada gdje niko ne smije da pomene Srbiju, uopšte, a tome ne kaže, ja sam Srbin, ja sam imao odgovornost kao Srbin. Tako da je to potpuno, ta kultura potpuno ispalila, baš što se Crne Gore tiče, bar Podgorice. I mislim da to više niko ne održava, osim ljudi što su pri hramovi, pri likijama i to sve. Pa, ja sam ovdje odgovaram na pitanje o jeziku. E sad, i kako upravo se, pa kad smo pričali tako onim uzorima, da je Vuk rekao, bit će jezik, pa se pokazalo da jezik može da se politizuje. Da se od jednog jezika ne stane više jezika. Naravno, to je do nas svedočimo, ali mislim da je, a Jelena to zna, verovatno i bolje, ali mislim da je prvo sad malo lakša situacija, što se toga tiče da nije više takav pritisak. Drugo, srpski jezik nije samo ekavica, mislim, tradicionalno u Crnoj Gori je i jekavica, i neka bude i jekavica, neka bude tam i jekavica, neka u Republici Srpskoj i jekavica, i treba, to je bogatstvo našeg jezika, nije nikakav problem. A kao što ima više dijalekata, tako i da ima i ovih varijanti. Pa Vuk je tačno, Vuk je, pogledajte, jeste, pogledajte stari Zavet Đure Daničića, je li tako, on je jekavicom pisan, nije nikakav problem, to je sve srpski jezik. Kao kada je profesor Rekmečić, izvršenje jednog naroda nastaje na groblju mnoštva dijaleka. Jeste. Ima jedna zanimljiva stvar, mi sad ne znamo, naravno, ali na osnovu, recimo, ove pesme koju sam vam pokazao, koja je zabeležena 1497. Postoji pretpostavka da smo u srednjem veku da je postojala jedna dvojna varijanta. Šta to znači? Znači, u crkvi i na dvoru koristio se staroslovenski, odnosno srpska redakcija staroslovenskog, a u narodu se koristio narodni jezik, koji naravno nije bio isti kao i danas, ali je bio, ali mi u principu možemo da ga razumemo, jer mi možemo da razumemo i ovo što je zabeležio ovaj čovjek 1497. godine. A sad mislite da li nas je udario taj književni srpski jezik koji je Vuk napravio, odnosno, od, na primjer, naše južne braće Makedona, da nismo dati neku reformu jezika, da li bi možda bliži bili sa Makedoncima, pa čak i Bugarima. Pa mislim da nije, to je sad, mi pokušavamo svemu da nađemo nešto crno, a ne treba tako. Pa jeste, književni je svuda jednostavan, a postoje različiti dijalekti. Mora da se izabere jedan, da je izabro standard, recimo, iz Vranja, onda bi ljudi u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori rekli šta je ovo, razumete? Nije to, problem je sa Makedonijom drugi jedan, a to je kako se pristupilo posle Prvog svjetskog rata, da su slali najgori ljudi po kazni da službuju tamo, umjesto da idu najbolji, to je problem. Dakle, umjesto da tebi idu najbolji, odlazili su neki koji su već bili osuđeni za korupciju, za ne znam šta, pa kao ja idi tamo da služiš. Pa ne, čovječe, ne njega tamo, šalji ko treba da ide, da se utvrđuje identitet. To je više problem, a ne. I naravno, posebno je došao komunizam, a komunisti su planirali još od 20-ih da naprave niz novih naroda. I oni su samo to sprovedali. Izvolite. Htio sam pitao, ona ljepše pjesme, ona i Guslavi, mislim da je, bar ja doživljavam ili ne znam, vjerojatno bolje znate, da li ima
epska pjesma koja je i Gustav da je opjevao Đurđića Brankovića. Kao jednog od najvećih, ja. Znači, vladara srpskih poslije poslovskog. Jer čak i Grkura i da, Stefana, njegove sinove, oskupljene, mislim da sam negdje nešto čuo, ali za Đurđića Brankovića. U pesmama on je Đurđić Smederevac, kao i u ovoj pesmi. Ovo je najstariji gdje se pominje. I pominje se kad ide uz Prokletu Jerenu, tako? Dobro, da, da, da ne želim, da. Jasno, jasno. Ali rijetko se sredio, na primjer, sredio sam i Djoko Privicu i Ušte Gustare i mislim, baš rijetko, izabiru bar, evo sam, znam da jedna ima drži. Morat ću da pitam kad se vratim Gustara, jednog, znam ga, Novicu Jankovića, mlađe, ali ne voli da nastupa odlično je Gustar. Pa ću da ga pitam. A on zna, mislim, naravno, i Koprivicu i ostalo. Eto, sad ne znam, stvarno, da vam kažem. A ovaj Đurđić Branković je velika, velika ličnost naše istorije i tragična ličnost, naravno. Kad je, kad su mu nudili, kad je bio sabor u Italiji, gde su trebali svi pravoslavni da pređu na Uniju, pa su rekli, vi ako pređete na Uniju, eto, vi ćete se spasti od Turaka. A to je ono, znači, nemoj da budeš Srbin, budi šta god, nešto drugo. Šta će biti posle, šta je sa generacijama, šta je s tvojom dušom, ono što je najvažnije. I da Đurđić kaže, pa već moj narod zna da sam tragičan. Sad još po stare dane da me smatraju budalom ne ide. A bolje da kažu da sam stari mudar nego stara budala. I još na par je interesantna, na 1454. Znači pad Balkana... 94. jeste. Bilo ga je bilo često 53. 29. maja, znači već je pao Konstantinopolis. I neka drugi osvajač je uzeo znači, 53. A Srpčani su imali još znači, Štampariju 54. Znači da, taj bilo... 94. Gutenberg 54. A ne, ali čekaj, a Štamparija? Štamparija 94. 94. Prva je u svijetu, da Gutenbergova 54. Dobro. Da. A on štampa ta turski kalendar se zove, dokument jedan i kaže ljudi daj da se borimo da oslobodimo Carigrad je pao. I pominje Srbe, kaže nije pao samo Carigrad nego Turci nadjelu i na Srbe. I to isto ne znam, neko nam ne kaže. Dobro, ili ima još pitanja? Možemo naravno i poslati manično ovako. Lično. Dobro, ako smo završili ja ovaj zvanični deo. Ja bih ono pitanje da odgovoriš. Što se čim se dešava? Mislim, je zanimljivo prosto, pošto je vrlo aktualno. Pa, pišem trenutno dve knjige. Jedna je roman, a druga knjiga je naučna. Uvijek se trudim da sve bude napisano jednostavno, jasnim srpskim jezikom, da svako može da razume. I ovo drugo, Jeleni, ona ne voli ovaj. Romane, kaže, ne voli beletristiku, a ova knjiga je o Trećem svjetskom ratu. Ali ne samo na kronologija, kada i šta krenuo i tako dalje, nego uopšte zašto izbija svjetski rat. I onda sam se krenuo da se bavim time kako je izbio prvi, kako je izbio drugi, zbog čega, koji su to razlozi, gde, kako se sve vodi taj rat, ne više, no, to nije rat samo oružje, kako znamo, nego i rat protiv kultura, rat protiv slobode čoveka, generalno, uopšte, ne samo određenog naroda. I kad uzmemo i kulturu i slobodu, to je jedan rat protiv čoveka, u suštini. Tako da, nadam se da će biti zanimljivo za svakog. E, i samo jednu zanimljivost. Ovde sam u prezentaciji, ne znam da ste primetili, naveo Miku Valtarija, finskog pisca, koji je bio pravoslavac i da, apsolutno nas je razumeo. I ja verujem da imate na švedskom prevod njegovog romana koji baš govori o padu Carigrada, i to iz pravoslavnog jednog ugla, zove se Tamni anđel. Ne znam kako je na švedskom, ali možda će Mika Valtar. Hvala. Ne znam, ja ne znam knjigu, ali on je pominjao i čitao je na srpskom. Dobro, hvala vam mnogo.